posni kuvar manastira Rukumija za danas priprema čorbu od tikvica sa graškom, špagete sa sosom od suncokreta i paradajza, salatu od sremuša, maslačka i zelene salate sa dodatkom jestivog cveća i domaću koktu od šipka. Za čorbu od tikvica sa graškom potrebno nam je 300 g tikvica, 2 krompira, jedna čaša svežeg ili smrznutog graška, jedna šargarepa, jedna glavica crnog luka i jedan komad celera ili pečuna. Sve to povrće treba da bude iseckano na kockice. Kuvamo jednim redom tako što prvo stavljamo grašak i onda sve ostalo povrće da se skuva. Zatim začinimo i ta čorba je gotova sa solju, začinom i biberom. Čorba od tikvica sa graškom. 300 g tikvica, jedna čaša svežeg ili smrznutog graška, jedna glavica crnog luka, jedna šargarepa, jedan koren peršuna, manji celer, dva krompira, litar vode, suvi začin od povrća, so, biber. Dok nam se čorba kuva, mi ćemo da pređemo na pripremu drugog jela, to su nam špageti sa sosom od suncokreta i paradajza. Pošto špagete znamo da se kratko kuvaju, mi prelazimo prvo da pripremamo sos. Sos ćemo pripremati vrlo pažljivo tako što suncokret koji je samleven stavimo na suvi tiganj i mešamo tako lagano da on pusti miris, ali da nam ne pregori. Znači kad se zagrije, kad počne da pušta miris, tog trenutka sve začine koji idu u ovaj sos, a to su sušeni začin biljni, onda biber, malo aleve paprike, ako volimo ljuto, dodamo i malo tucane paprike. To lagano promešamo i dodamo malo vode i paradajza do željene gustine, koliko želimo da nam taj sos... Znači, ne treba da bude mnogo gust, zato što ćemo ga kombinovati sa špagetima. Špageti sa sosom od suncokreta i paradajza. Osim pola kilograma posnih špageta, potrebno je 200 g oljuštenih i samlevenih semenki suncokreta, 5-6 čenova belog luka, jedna kašičica karija, jedna kašičica suvog začina od povrća, so, biber, vodu,
voda, pola litre soka od paradajza ili dve kašike pirea od paradajza, jedna kašičica slatke mlevene crvene paprike, pola kašičice tucane ljute paprike, peršun. Pripremamo salatu od sremuša i maslačka, koju ćemo dodati i zelenu salatu. Ono što je važno da kažemo kad se radi o ovoj salati, o maslačku koji znamo da je zdrav, da čisti krv i da je u proleće neizvanredna izvor vitamina, moramo da kažemo i to da taj maslačak, sasvim mladi listovi koji će mi sad staviti ovako su ukusni, ali možda neko to malo gorčine ne bi volio radi ukusa da ima. Pa možemo neki put i da prokuvamo, blanširamo malo u toploj vodi i slanoj i onda ona bude mnogo prijatnija i ukusnija za jelo. A ovako je naravno zdravije. Znači, znamo i sami da sremuš koji stavljamo, koji je u proleće mlad, izađe prvi, je dobar, čisti krv, daje nam zaštitu kao i beli luk od raznih bolesti protiv raznih bakterija. Zajedno ta salata pomešana ima veliku vrednost jer znamo da salata zelena ima kalcijum. Tako da on je malo deficitaran u postu i vrlo je preporučljivo ovakvu salatu što češće koristiti u proleće. Salata od sremuša, maslačka i zelene salate. Šaka sremuša i jedna do dve šake listova maslačka, glavica zelene salate, so, limun ili jabukovo sirće. Može se ukrasiti jestivim cvećem. U manastiru Rukumija pripremamo domaću koktu od šipka. Već skuvanu šipak pasiramo da bismo dobili gustu masu. Pasiranjem smo dobili sok, koji dalje stavljamo na šporet. Pošto je to gust sok, onda dodajemo vodu. Dalje karamelizujemo šećer. Na liter tečnosti dodajemo 100 grama šećera. Kada je šećer dobio zlatnu žutu boju, dodajemo. Sačekamo da se šećer skroz otopi. Tako otopljen šećer dodajemo u već pripremljen sok. Sačekamo još minut dva da to dobro provri i onda sklanjamo sa šporeta. Ovako pripremljen napitak dodajemo pola kašičice kvasca. Promešamo i ostavimo da stoji na sobnoj temperaturi dok se skroz prohladi. Kvasac lepo promešamo da se izjednači, da se otopi. Kada se napitak prohladi, sipamo ga u flaše i stavljamo u frižider da odstoji 48 sati. Zašto stavljamo u plastične flaše? Kvasac prouzrokuje vrenje i može doći do pucanja boce. Mi zato upotrebljavamo i stavljamo ovako ove čepove koji laganim otvaranjem izbacuje gasove i onda ne može da izazove neku veću štetu.
domaća kokta od šipka. 5 čaša svežeg ili 3 čaše suvog šipka skuvati, procediti i ispasirati. Posebno karamelizovati šećer za što je potrebno 100 g šećera i 1 litar vode. Dodati i pola kašičice kvasca i limuna po ukusu.